Trinity. Ko je za to da Kiara ostane u šovu? Plavi tim. Ko je za to da Kiara ostane u šovu? Lucija, se rekao nešto smiješno? Ne, nego smo pričali o tome. O čemu? Da bi svi željeli da Kiara ostane. Kiara, skini bluzu. Po meni samo suze idu, ono, ja ne mogu. Sam zbog svoje situacije nikakva, još sad i ona mi ide ča. Hvala, šef. Nema hvala, vozi tamo. Thank you.